Dobro, dobro, tu. Dobro večer svima. Dobro, izađi. Dobro, ajmo. Interesuje me da videli smo da je Stefan Živojinović večeras na tvom nastupu. Pa šta imaš da prokomentarišeš povodom toga? Otkud vam baš večeras ovde? Malo pre sam čula i drago mi je da je večeras ovde. On je pre svega jedan talentovan dečko, uvek nasmejan, pametan i jedva čekam da mu mahnem Sabine. A reci mi, pošto nisi čula, šta se dešavalo, šta se dešavalo kad smo ga intervjuisali, rekao je da si lepa devojka i da bi rado bio s tobom u vezi, pa me interesuje tvoj komentar. A zato vi meni kružite kao kiša oko Kragujevca. Prvo dođete pa kažete jako si lepa sve i onda kad upalite tu lampicu, krenete, udarate pravu u centar. Za mene je to svakako kompliment. Kao žena naravno da mi prija, neću biti lažno skromni reći, ma stvarno, joj pa naravno prija mi kada komplimenti dolaze od takvog dečka kao što ste. A reci mi, da li on ovako fizički tvoj tip muškarca, kad ga pogledaš? Pa ja generalno mene privlači mozak kod muškarca, tako da odgovor je da. Danas smo u malo štakorom izdanju mojeg kolega, a mogli da vidimo vest o nesreći koja ti se dogodila. Pa eto, znam da je bilo neprijatno, ali čisto malo da prokomentarišeš dešavanja. Da, moram da priznam da apsolutno ne znam kako je ta vest završila u dnevnom listu, ali je istinita, ne mogu da demantujem nešto što je istinito. Ja bih iskreno da pričam o nekim lepšim temama, pa možeš se vratiti i na Stefana, bolje mi je i to nego ovo. Iskreno da budem, nikad u životu nisam doživjela takvu situaciju. Bila sam prestravljena, trebalo mi je dobrih pola sata da dođem k sebi, ali moj prijatelj i osoblje restorana mi je onako pomoglo da nastavimo da pričamo o nekim lepim stvarima, tek je bio izašao album i eto, idemo dalje. Kakve planove možemo da očekujemo? Izbacili se album koji je prošao super. Da. Da li nešto nastavku možemo, neko iznenađenje da očekujemo? Ili je za sad to radno do leta ili će ipak nešto biti u singlova? Ne mogu ja baš tako da ostavim svoju publiku. Biće nešto dobro, ne mogu da kažem šta, nešto na čemu uveliko radimo. Evo, juče sam baš imala sastanak sa kreativnim delom svog tima. Nešto što moji fanovi itekako očekuju, pa možda misle da sam na moment zaboravila na njihove želje, naravno da ne zaboravljam. Dobit će jedan veliki, dobar, kvalitetan poklon od mene, vrlo, vrlo uskoro.